Već je sa nama u studiju zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dobro jutro, gospodine Vesiću. Da li je zbog ekstremno visokih temperatura zatvoren bilo koji punkt za vakcinaciju ili neka od COVID ambulanti? Ne, nijedan punkt za vakcinaciju nije zatvoren, samo imamo manje ljudi koji se vakcinišu i to se vidi. Mi smo zaključno sa jučerašnjim danom u Beogradu imali 52,5% vakcinisanih, to je nešto više od 730.000. Naš cilj je bio, kao što se sećate, na početku procesa masovne imunizacije u januaru do kraja juna dođemo do 750.000, blizu smo cilju, ispod 20.000 nam nedostaje novo vakcinisanih, tako da očekujem da ćemo, ako ne do kraja juna, onda početkom jula doći do tih 750.000. Što se tiče revakcinisanih, mi smo već prešli 700.000 revakcinisanih, znači prešli smo 50% u Beogradu i to je velika pobjeda. To znači da je 700.000 ljudi potpuno zaštićeno, a što nije mala stvar, ako dodate one koji su preležali koronu, one koji imaju antitela, mi zaista smo kao grad mnogo zaštićeniji nego što smo bili prošle godine. Inače, u Beogradu je dato skoro 1,5 milion doza vakcina, znači 1,428 milion, tako da je Beograd zaista i na ovaj način pokazao da je najbolja vakcinacija. Znate, dok se mnogi gradovi u Srbiji, ne mnogi, nego većina gradova u Srbiji, muči da pređe 50% vakcinisanih, Beograd je prešao 50% revakcinisanih. Što znači su Beograđani i Beograđani na pravi način odgovorili kad je pitanje vakcinacije i sada je na nama da nađemo način da stimulišemo populaciju između 18 i 30 godina kako bi se oni vakcinisali. I zato postoje različite metode. Vidjet ćemo šta će sve država da uradi. Beograd je dao neke svoje predloge. U svakom slučaju da pokušamo da motivišemo te ljude da se vakcinišu. Kažem, recimo u Americi od 50 saveznih država, u 48 država se sprovodi neka vrsta lutrije gde se tako stimuliše vakcinacija. Znači, sasvim sigurno nam je sada neophodna jedan malo drugačiji pristup i ja se nadam da ćemo i to imati kako bismo te mlađe vakcinisali i kako bismo na vreme dočekali jesen sa pravim imunim štitom, što je cilj. Sve se češće pominje, da završimo samo eto sa vakcinama, u tom smislu u nekim zemljama sveta nestašica vakcina, jer više ni farmaceuti ne mogu toliko da proizvedu koliko je ljudi koji mogu biti ugroženi koronom. Da li Beograd i Srbija imaju problem sa tim? Je li imamo još uvek dovoljno vakcina? Srbija i Beograd nikada nisu imali problem sa vakcinama. Mi, nažalost, sada imamo problem sa brojem ljudi koji žele da se vakcinišu. I da imamo dovoljno vakcina pokazuje i činjenica da vakcinišemo sve građanke i građane Bosne i Hercegovine i Severne Makedonije. To znači da imamo više nego dovoljno i za nas i za njih. Ovde je problem sa tim što postoje ljudi koji misle da ne moraju da se vakcinišu, da to korona više nema, što mislim da je velika greška. Jer treba iskoristiti ovaj period da se zaista potpuno zaštite, svi zaštitimo kako bismo eventualno tako sačekali jesen, kada ćemo vidjeti šta će se događati. Ima tu različite prognoza, ali suština je u tome da su respiratorne infekcije mnogo prisutnije na jesen i tokom zime. Tako da ako ništa drugo, zbog toga moramo da se zaštitimo i veoma je važno da se vakciniše sada upravo ta mlađa populacija. Znate, mi smo u Beogradu, kad je u pitanju populacija preko 65 godina u proseku na preko 80, skoro 82%. A u nekim našim opštinama to je preko 90%, kao što je Savski Venac, Stari Grad, Vračar. U toj populaciji, ako dodate one koji iz zdravstvenih razloga možda ne mogu da prime vakcinu i dodate one koji su preležali koronu, vi maltene više nemate koga da vakcinišete. Znači, sada moramo da se vakcinišemo ljude iz mlađe generacije, jer sada na tome je akcenat. Da se vratimo temi koja je glavna ovih dana. Beograd i Srbija već peti dan žive u nenormalnim uslovima zbog visokih temperatura. Juče smo imali dve teške havarije na elektromreži, trafostanica u Kaluđerici i trafostanica na Novom Beogradu. Zbog toga hiljade ljudi nisu imali struju, neki i vodu. Je li sada sve u redu? Je li sistem grada stabilan u ovom trenutku? Danas ćemo ponovo imati 37. Pa ja želim bolje 37 nego ni 40 od juče, ali u svakom slučaju, i bolje kiša popodne nego da nemamo ni kap kiša, ali u svakom slučaju dalje su to ekstremno visoke temperature. Ove temperature koje se trenutno u Beogradu su jedna vrsta elementarne vrste, nego to su prava elementarna nepogoda. I u tom smislu, grad se prilagođava da funkcioniše kao i u svakoj elementarnoj nepogodi. Mi smo se pripremali za ovo jer te temperature su bile najavljene. Ono što želim da kažem i čime sam posebno srećan, to je da se zahvalim našim sjajnim i hrabrim radnicima vodovoda koji su uspeli u ovakvim nenormalnim uslovima da održe vodosistem, koji su uspeli da sistem vodosnabdevanja ostane očuvan, a vidite kakve se
se havarije dešavaju na drugim sistemima, jasno vam je da su ti sistemi vrlo kritični. Mi proizvodimo 6600 litara vode u sekundi, što je mnogo više od projektovanog kapaciteta koji nam je negde oko 6000 litara. Uspeli smo da proizvodimo čak skoro 10% više nego što su nam projektovane naše fabrika vode Makiš. Kada završimo rekonstrukciju jezera sledećeg godina, mi ćemo novih 1000 litara i ubrzano ulazimo u projektovanje fabrike za preradu pijeće vode Makiš 3, koja bi trebala da nese negde novih 5000 litara u sekundi, čime bismo mi obezbedili Beograd sa vodom u narednih 20-30 godina. Ono što je problem i ono što želim da kažem, to je da sistem stabilan, da su svi rezervari očuvani, da nigde rezervari nisu potpuno ispražnjeni i mi naravno radimo sve da očuvamo stabilnost sistema i uspeli smo u tome i moram da kažem, pošto je taj najgori špic prošao, da se to pokazalo uspešno. Ali zašto ono što onda više ono što, stratovi, periferija, nemaju vodu? Zato što se dešava da se voda koristi ne samo za piće, već i za zalivanje. I to svi znate bolje nego ja. I imate, mi smo juče imali na terenu 30 ekipa, kaznili smo njih 23 zbog nenamenskog trošenja vode. Zatekli smo Barajevu čoveka koji pere ulicu ispred radnje na pitanje komunalne milicije zašto pere ulicu, pa kada rasladi ulicu. A onda neko 200 metara dalje iza njega nema pritisak, onda nema vode. Da ne pričamo o tome da mnogo njih ima svoje bazene, svaki bazen je 3-4 kubika vode. Da ne pričamo o tome da se zalivaju bašte. I da ne pričamo o tome da se desi da onda neko to radi na početku ulica, onda posle kilometar dva ljudi koje poznaje, koje vidje svaki dan zbog toga nemaju vodu. Gde najviše šaljete inspekciju? Gde je to najviše šaljemo tamo gde ima najviše bašti. Podavalska sela, Grocka, zatim u Barajevo, znači bile inspekcije u Brenovcu, znači tu najviše šaljemo naravno inspekciju. Ono što želim da kažem to je, jutro sam imao sastanak, ja sam upravo došao pravo iz vodovoda ovde, mi smo jutro s operativni sastanak u 6 ujutru oko situacije. Danas ćemo hitno poslati cisternu Vrčin, tamo je zaista bilo problematično i pomažemo koliko možemo Gročanskom vodovu da se izbori sa ovom situacijom. Suštinski pravo rešenje za Vrčin će biti kada, pošto je inače već raspisan tender i počelo je projekt, on je sad će početi izgradnja. Suštinski pravo rešenje za Vrčin će biti kada u martu naredne godine mi priključimo Vrčin i Grocku na regionalni vodovod Makiš Mladenovac, koji inače, na kome ja toliko insistiram svih ovih godina upravo iz ovih razloga. Umeđu vremenu sada već radimo vodovod u Ritopeku, on će uveć u novembru biti završen, odnosno najveći deo Ritopeka će biti priključen na gradsku vodu. Tako da suštinski građani Vrčina sledeće godine neće više imati ovakve probleme jer će biti priključen na gradski vodovod. Ali suština je u tome da osim kažnjavanja moramo da nađemo rešenje za to da ne možete da zalivate bašte i da ne možete da trošite enormne količine vode. Samo kažnjavajte, to je poruka građana. Ne samo kažnjavanje, vidit ćemo šta možemo da uradimo sa uvođenjem određenih blok tarifa, kao što se to radi sa strujom, iz prostornog razloga što očigledno ljudi moraju da razumeju da voda ta služi prvenstveno za piće, a ne za to da se zaliva čitavo domaćinstvo. Tako da s te strane, to su trenutno najveći problemi, ali ja mislim da smo špic prošli i da smo uspeli. Ne mislim, nego sam siguran po temperaturama, pošto pratim prognozu i znam kakve će temperature biti i verujem da smo uspeli da očuvamo stabilnost našeg sistema, kažem, vidite, po drugim sistemima to nije tako lako i da većina građana u svakom trenutku ima vodu. Bilo je, kažem, nekoliko incidentnih situacija, bilo je problema u Mladenovcu sa Mladenovačkim vodovodom, pomagali smo im i tamo, slali smo im cisterne da dopune one rezervoare koji su se na nekim. Bilo je problem oko sela Mladenovac. To sam bio u dnevnom kontaktu juče sa direktorom. Oni imaju svoj vodovod, tako? Da, oni imaju svoj vodovod, tako je. Kao što ima i Grocka svoj vodovod. I sa predsednikom opštine. I kažem, rešavamo te situacije na terenu. Ja sam jutro dao nalog da se neke cisterne povuku iz centra grada i pošalju u Vrčin. Jer šta mi znači cisterna na trgu Nikole Pašića kada stoji da neko popije vodu, kad svi okoli imaju vodu, on mnogo je važnije. Da bude tamo gde ljudima neophodno. Tako da radimo na tome, zahvalan sam svima, molim građane za strpljenje, ali kada budemo definitivno uradili Makiš 3 i kada budemo nastavili sa širenjem naše vodovodne mreže, većina građana Beograda više neće imati ovakve probleme, ali će umeđu vremenu naći rešenje koje postoji u svim drugim, mnogim evropskim zemljama, to je da se zna koliko se troši po čoveku, koliko je normalno običajna potrošnja, za to postoji cena vode, a za zalivanje i neke druge stvari plaćat će se voda malo skuplje, ne malo, nego mnogo skuplje, kao što se dešava i sa strujom. Dobro jutro, izvolite, izvinite što ste čekali. Dobro jutro. Izvolite.
Zovem iz Mladenovca. Slušamo vas. Pa, htela sam samo po pitanju na temu vode, koji je problem, da ispričam samo za svoje tačke. Mislim, evo, mi smo od jutra srećni, prosto imamo vodu, ali to ne bi trebalo da bude baš tako, zar ne? Mi smo juče i prekriče bili ceo dan bez vode. Koji deo Mladenovca? Vi ste u samom Mladenovcu, ali tako? Tako je, gore Đul Bašta, 25. maj naselje, ali grad nije imao preključe ceo dan vode. Tako je, grad nije imao preključe vodu, pričao sam o tome sa predsjednikom opštine, pošto Mladenovac ima svoj vodovod, to znate, zato što je negde prekič oko 9 sati, EPS isključio struju vodovodu u Mladenovcu i ta vodovod je bio bez struje, mislim, do 13 ili 14 sati. Pa, da, mi nismo imali nikakve najave. Kako bih vam rekla? Niste mogli da imate najave da će biti isključena struja, pošto nije bilo ni vodovod u Mladenovcu nije imao najave. Ali bila poslata cisterna? Ni oni nisu znali. Pa smo se bavili... Ja koliko znam, nije ni bila cisterna. Cisterna je došla tek uveče. Znači, ovde u naselju ima jako puno žena koje su same sa decom. Prosto nisu mogle da se snađu i stara lica. Tako da je stvarno bio jako veliki problem. Jeste, bio je problem, bavio sam se time. Prvo sam naterao EPS da uključi struju, da se obnove rezervoarije, potom su poslate cisterne. I ako kažem vam, grad Beograd nije nadležan za vodovod u Mladenovcu, ali ja trudim se da pomognem u svakom delu Beograda koliko mogu. I sada imate vodosnabdevanje. Desila se ta situacija koja je bila incidentna i, kažem, desilo se da je prekiču 9 ujutru. EPS bez ikakve najave isključio struju vodovodu u Mladenovcu. Zašto? Ne znam. I tada je nastalo i tada sam morao da zovem i da rešim da se uključi struja pod hitno, što se desilo nekde oko 13 ili 14 sati, ali umeđu vremenu su se ispraznili rezervari i trebalo je vremena da oni napune rezervare. I to se dogodilo i to je razlog zašto ste vi u gradu imali bez vode. Ne pričamo o selu Mladenovac, tamo vi znate, postoji ona visinska zona, tamo smo punili cisternama rezervare, to je problem koji postoji već dugo, ali pričamo o samom gradu, to je razlog zbog čega niste u Mladenovcu imali vodu i bavio sam se time i kao što vidite, uspeli smo taj problem da rešimo. Žao mi je što je takva situacija bila, ali nisu čak ni ljudi u Mladenovcu u vodovodu mogli da znaju da će im biti isključena struja bez ikakve najave i ne mogu da shvatim mozak tog koji je na 40 stepeni isključio struju u vodovodu, taj stvarno, moram da kažem, nije normalan. Samo da vas pitamo, pritisak sad normalan, sve u redu, trenutno? Trenutno jeste, ali me zanima kada će se rešiti taj problem, ta selo Mladenovac, mislim, da li će se kopati bunari, da li se ulaze u to? Što se tiče sela Mladenovac, mogli ste da me čujete, znači, radi se na tome i kopaće se bunari, a opet vam kažem, ja nisam osoba koja može tačno da vam kaže šta se dešava u selu Mladenovac, jer postoji Mladenovački vodovod, imate svoj vodovod, to ne pripadate gradskom vodovodu. Suštinski rešenje problema, pošto vidim da znate sve i o selu Mladenovac i o gradu i o samom gradu. Suštinski rešenje problema za Mladenovac je kada završimo regionalni vodovod Makiš-Mladenovac. Kao što, ne znam, pošto ste vratno upoznati sa situacijom oko vodosnabdevanja, znate da je taj projekat bio napušten. Ja sam ga obnovio lično 2013. godine. Sam smatrio da je važno da i Grocka i Sopot i Mladenovac dobiju gradsku vodu. Vi ćete do 2024. godine kao Mladenovac biti priključeni na novu tu fabriku koju radimo Makiš 3. Imaćete stabilno vodosnabdevanje, odnosno imaćete gradsku vodu. Taj projekat je mogao ranije da bude završen, ali nekom kome nije baš stalo bilo do Mladenovca je taj projekat zatvorio kod Zučke kapije 2011. godine i rekao da to nije potrebno. Ti slični koji su pre neki dani pravili proteste. Ali u svakom slučaju taj projekat je obnovljen. Mi sada završavamo u Ritopeku vodovod, bit će do novembra završen, pa onda, to sam malo pregovorio, Grocki Vrčin će biti priključen sledeće godine, pa onaj donji južni deo Grocke, Pudarci, Dražanj, Kamendol, Živković, Umčari, oni će biti priključeni 2022. u martu, a onda idemo prema Mladenovcu, obuhvatamo deo Sopota i Mladenovac gde se pravi jedno veliki rezervoar i tada ćemo do 2024. godine Mladenovac će biti potpuno priključen na vodu. Tako ćemo taj problem konačno i trajno rešiti. A žao mi je što je taj projekat bio konzerviran 2011. i što su očigledno mislili da je možda most na Adi važniji nego da vi u Mladenovcu imate vodu.
Ovaj incident se dogodio sa EPS-om, tako kako se dogodilo. Učestvovao sam u tome da pomognemo rukovodstvo opštine Mladenovac i zaista je sada problem taj rešen. Ljudi bi bili, kako bih vam rekla, zadovoljniji kada bi samo cisterna otišla i kada bi u stvari bilo sve pod kontrolom Beogradskog vodovoda, čini mi se da bi bolje funkcionisalo stvari. Možete li da zakonski rešite da budu komunalna preduzeća, opština? Ja nemam problem da sve bude pod kontrolom Beogradskog vodovoda, ali kao što znate, naša prigradska opština imaju svoje vodovode. Da li je to idealno rešenje? To ne kažem da je idealno rešenje, ali ako bih sada rekao sve ide pod Beogradski vodovod, onda bi rekli evo sad je Vesić, hoće da ukine, on je protiv decentralizacije itd. Ako naše opštine budu želele da ih preuzme Beogradski vodovod, nemam ništa protiv toga. Zato što znate da, evo sad nema više uopšte pitanja, na primjer, iz Stepojevca, iz Vrbovnog, otkad su oni privezani na glavni Beogradski vodovod, tu problema nema. Pa bi možda bilo znate, dobro da i drugi budu na taj način. Do pre tri godine u Stepojevcu ste mogli da imali ste pitanja svaki dan, pošto vode uopšte nije bilo. Nema više uopšte. U Vrbovnom mi takođe nije vode bilo. Sada imaju vodu najnormalniji, su priključeni na gradski vodovod. Moj cilj je da priključim sve njih na gradski vodovod. Biće priključen i Mladenovac, i Sopot, i Grocka. Zato što taj deo grada, Mladenovac je manji problem. Tu imate samo to selo Mladenovac i tu imate 20 kuća koje su u toj visinskoj zoni koje zaista imaju problem. A što se tiče Grocke, ona zaista ima veliki problem sa vodosnabdevanjem. Evo kažem, jutro sam imao sastanak u 6. vodovodu, kako smo doneli odluku da uputimo hitnu cisterne za Vrčin, pošto smo zvao me predsednik opštine Grocka. Tako da je to problem i tako će biti rešen. Jednostavno, problemi sa vodosnabdevanjem postoje u našem gradu, u nekim delovima grada već decenijama. Sada su malo više eskalirali zbog ove visoke temperature, ali kažem, kao što vidite, postoji način i rešavamo te probleme. Kažem opet, Mladenovac bi odavno imao vodu u gradsku, da neki genije 2011. godine nije rekao da Mladenovcu ne treba voda i prekinao izgradnju vodovoda Makiš-Mladenovac kod Zvučke kapije tamo, znači na Voždovcu, i dalje više ništa nije građeno. Pa onda tek 2014. sve ponovo pokrenuto kad sam napravio sastanak, pozvao direkciju naše predsednika opština i rekao ajde sad da radimo po ovoj vodovodi jer ovim ljudima treba voda. Da je nije bilo te pauze od te tri godine, mi bismo već danas bi Mladenovac imao vodu. Ali šta ćete, bilo je izgleda važnije se pravi most na Adi nego da Mladenovac dobije vodu. Iz mnogih naselja koje imaju, ali bliže centru Beograda, ovaj problem sa padom pritiska i sa time da nema vode na višim spratovima, ljudi pitaju šta da radimo i zašto ne kažnjavate oni koji zalivaju ili koji pune bazene. Šta u stvari svaki građanin može da uradi? Pa da prijavi. Imate Beokom servis, komunalna milicija, da prijave. Ja vam sad garantujem da god dobijemo prijavu da neko zaliva bazen, odnosno puni bazen ne zaliva baštu, ja vam kažem da će komunalna milicija izaći. Kao pravnik vas pitam, da li je građanin koji prijavi zaštićen? Ma naravno da je zaštićen. Je li anonimna prijava? Pa naravno da je anonimna prijava. Pa mi ne pričamo ko je prijavio. To je jako važno. Ljudi zbog toga oklevaju da ne bi imali sukob u komšiluku. Samo neka prijave. Pa dobro, onda bolje da nemaju vodu. Samo neka prijave i komunalna milicija će izaći i kaznit ćemo toga ko to radi. Nenamensko trošenje vode je prekršaj. Kažnjivi. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas. Imam samo jedno pitanje, kad će početi izgradnja kanalizacione mreže na levoj obali Dunava? Kad će početi izgradnja, izvinjavam se? Kanalizacione mreže. A što se tiče kanalizacione mreže, očekujemo, pošto smo dobili saglasnost Evropske investicione banke na projekat, očekujemo da će između 15. septembra i 1. oktobra biti raspisan tender za izgradnju. Počeli smo izgradnju kanalizacione crpne stanice Krnjača 2, to možete vidjeti da se već gradi. Sada nas čeka, znači ovaj tender koji treba da bude između 15. septembra i 1. oktobra, to je 83 ili 4 km kanalizacione mreže. Znači, ako bude u oktobru raspisan najkasnije tender, treba nam oko 2 meseca dobijemo izvođača, a realno da izgradnja počne krajem ove godine. I to je ono što leva obala Dunava dugo čeka. Mi smo obezbedili pare, podigli smo kredit od Evropske investicione banke 35 miliona evra koje je nama na raspolaganju. Grad Beograd je obezbedio u startu još novih 15 miliona, obezbedit će još 3 miliona, pošto će na kraju biti 53, a ne 50, tako znači da ćemo dati 18 miliona evra koji su takođe obezbeđeni u našem budžetu. Čekali smo da se završe samo ove formalne stvari, znači da dobijemo saglasnost na projekat. Sada je to sve se završava i mi ćemo bez ikakvih problema krenuti sa tim. To je velika stvar za levo obalo Dunava, istorijska stvar. Izgradnja kanalizacije je tamo najveći problem. Ono što želim da vam kažem, osim kanalizacije, narednih dana
to sam čuo juče ili prekjuče, počeće unošenje nameštaja. Znači, Ministarstvo zdravlja je očigledno završava nabavku opreme za dom zdravlja u Borči. Čim dom zdravlja u Borči bude useljen, tada će se isprazniti zgrada starog doma zdravlja. Opština Palilula već radi projekat rekonstrukcije starog doma zdravlja. Grad Beograd je obezbedio para opštini za to. Juče sam potpisao prenos sredstava, što znači da ćemo mi, nadam se, do kraja godine rekonstruisati zgradu starog doma zdravlja i tu ćemo napraviti opštinski uslužni centar. Opštinski uslužni centar znači da će na jednom mestu biti svi šalteri opštine Palilula, svi šalteri grada Beograda i jedan dobar deo republičkih šaltera, kao što su saobraćajna policija, fond PIO, RF, zatim katastar i slične druge institucije. Tako da građani leve obale Dunava za verovatno 80-90% administrativnih potreba neće imati potrebe da prelaze most, već će moći to da završe tu gde žive. Počinjemo izgradnju vrtića, tu odmah pored doma zdravlja. On se sad se završava projektovanje, pošto je tender bio za projektovanje i izvođenje. Gradi se vrtić i preuzeli smo od države određene lokacije koje nekada držao PKB, to je ovaj državni PKB, i očekujte da ćemo u narednih nekoliko nedelja napraviti jednu anketu u kojoj ćemo pozvati građane da izaberu lokacije za jednu gimnaziju, pošto će se graditi gimnazija na levoj obali Dunava, za još jednu srednju školu i za otvoreni bazen, pošto ćemo graditi otvoreni bazen na levoj obali Dunava, jer mislim da građani treba i to da imaju, znači da imaju tu mogućnost na levoj obali Dunava. Tako što sliče same leve obale Dunava, rešavamo probleme koji su decenijski i nikada se toliko problema na levoj obali Dunava nije rešavao. Svi su vam obećavali kanalizaciju, svi su vam obećavali dom zdravlja, svi su vam obećavali školu, ali samo mi to uspevamo da završimo. Odnosno, ja se time bavim i kao što vidite, uspevam da završim. Znam da su ljudi nestrpljivi, znam da im je da bi volili da se sve dogodi sutra, ali sada se konačno neke stvari pomeraju, jer meni je leva obala Dunava važna. Tu živi 150.000 ljudi, to su ljudi koji su zaista tretirani do pre nekoliko godina, od istih ovih koji su prekinuli izgradnju vodovoda u Mladenovcu, jer im bio važni most na Adi, tretirani kao građani drugog reda. I to se zaista dešavalo. Ono što također želim da vam kažem, u novembru će biti usvojen plan generalne regulacije šinskih sistema na teritoriji grada Beograda. On će predvideti prelazak tramvaja na levu obalu Dunava, tako da će samo preko mosta novog koji će se graditi kod Ade Huje raditi prelazak tramvaja, tako da ćete vi u narednih 10 godina biti pokriveni tramvajskom mrežom i povezani tako sa centrom grada. Tako da živete na levoj obali Dunava u narednih 5-6 godina postojeće privilegija. Znate da je skočila cena kvadrata na levoj obali Dunava za nekih 20%. Pa čim se gradi kanalizacija mora da skoči. Čim je glavni gradski urbanista pre nedelju dana najavio kod nas u malo kraćim crtama nego vi sada šta će se novo graditi, odmah su nazvali ljudi i rekli da se primećuje već na tržištu nekretnina. Pa ne samo to, nego se sagradi, pošto sledeće godine počne izgradnja mosta na Adi Huji, to će biti treći most. I sad zamislite situaciju, da se sećate 2012. godine, evo, uzmite 2012. godinu, vi ste imali samo jedan most koji je išao, tako, samo jedan most koji su građani mogli da pređu Pančački most sa leve obale Dunava u centar grada. Međuvremenu je završen Pupinov most, da ćete dobit će još jedan most. To su tri mosta. I to potpuno menja situaciju i sa brojem ljudi i kako se lakše prelazi. Još budemo li uspeli da završimo ovo sa tramvajem, obuhvatimo li ceo taj kraj sa tramvajskom mrežom, to će zaista biti. Ja znam da sad mnogi ljudi sad vjerojatno misle, ja, otkud tramvaj, pa to je nemoguće. Pa vidjet ćete da je moguće. Zato što, kao što vidite, što god obećam, ja ispunim. I zato što mi je to plan. Zato što kada smo se bavili širenjem tramvajske mreže, prvu stvar koju sam pitao naše iz saobraćajne fakulteta i ove koji su radili, pa dobro, zašto ne obuhvatimo ovoliko veliko područje tramvajem? Jer onda će neko sesti na tramvaj bez ikakvih problema doći do centra grada, biti povezan, i to je suština priče. Tako da s te strane, naravno, BG voz će se razvijati, delom BG voz prolazi preko leva obale Dunava, tako da će i tu biti bolja povezanost u budućnosti sa svim drugim delovima grada, prelazak na metro i sve ostalo. Tako da ne čudi mi da raste cena kvadrata. Sigurno će još rasti, a verujte mi, tamo će za 5 godina biti duplirana cena kvadrata. Evo gde cena kvadrata je dostigla astronomske visine, sad nam je stigla poruka, to vidite po vremenu. Ovo je Vračar, Stojana Protića broj 3, dvorište koje, ne znam koliko možete vidjeti, možda vam je bolje tamo na onom velikom ekranu kako smo pustili, dvorište u Stojana Protića broj 3 koje je predviđeno ili je bilo pritisaka da se raseli, naseljene su porodice koje su tu dovele životinje i koje su napravile deponiju. Starosedeci na Vračaru, piše nam gledateljka sada, koji su tu i više od 100 godina,
zovu svakog dana policiju i komunalnu miliciju, ali ne mogu da se izbore sa ovim ljudima, sa svojim novim komšijama i mole za vašu zaštitu i pomoć. Kako izaći će danas veterina? To je njihova nadležnost. Pošaljite mi taj snimak jer danas će veterina izaći i oduzećete život. Okay. Što se tiče situacije da smo opet juče imali, možda je to trebalo da bude u stvari prvo pitanje. Dva davljenja na području Beograda, Lido i Ripanj. Noć pre toga imali smo trovanje alkoholom 16 maloletnika na Adi. Juče smo imali i scenu prebijanja žene na Adi Ciganli. To su ljudi snimili, niko nije intervenisao da odbrani tu ženu. Imate li utisak? Pre toga isto smo imali nekoliko davljenja. Pretpostavlja se da je dečak koji je poginuo na bazenu Košutnjak bio gurnut u vodu, iako mu je otac bio tu u blizini. Da li smo podivljali od vrućine ili od popuštanja mera pa kao pušteni sa lanca, ili roditelji ne rade ono što je njihova dužnost? Šta nam se dešava? Tu imamo nekoliko problema, ajmo da ih razdvojimo. Prvo, što tiče samih bazena, moj apel je roditeljima da ne puštaju decu, pogotovo mlađu, maloletnu decu same, jer, kako kažem, bazen nije baš mesto, jednostavno neko mora da vodi računa o toj deci. Dešava se da roditelji puste decu i sad tako mirni su, eto, dete nije tu čitav dan, to su, recimo, deca ispod 10 godina, mislim da ta deca ne mogu da budu sama na bazenu, bez obzira na spasioce, bez obzira na čitavu službu koja postoji na samim bazenima, jednostavno, ta deca bi morali da budu pod nadzorom. Što se tiče ovih žurki, tu želim da kažem jednu stvar i to ću da kažem otvoreno koliko god, zbog toga će biti, verujte mi, napada u javnosti. Javna tajna je da se u Beogradu organizuju žurke za maloletnike već godinama. Javna tajna je da se na tim žurkama za neke male pare, relativno male pare koje su smatrali ulaz, ti maloletnici mogu da piju koliko mogu da popiju, ne mogu puno, većina njih, i da se tu toči alkohol s vrlo sumnjivog kvaliteta. I ja sam imao nekoliko sastanaka sa policijom pre korone, ukazivao sam na taj problem i tražio sam da napravimo zajedničke inspekcije i da neke od tih splavova gde se to radi zatvorimo, a da te organizatore kaznimo, jer to što oni rade je ne samo kršenje zakona, već i krivično delo. I to je nešto što se dešava. Kako je došlo korona i vanredno stanje, te stvari su, naravno, pošto nije bila moguća organizacija bilo kakvih događaja, to je više nije bilo aktuelno, ali sada, kako smo izašli iz ove situacije, ponovo se dešavaju slične stvari. Tako da ću ja kao grad Beograd narednih dana napraviti sastanak sa udruženjem gimnazijalaca, sa njima sam pričao i prošli put, sada su neki od njih studenti, ali tu su oni koji su sada udruženjem gimnazijalaca, koji su mi ukazivali na taj problem, razgovarat ću sa direktorima škola, a onda ćemo zajedno sa policijom napraviti zajedničku akciju kako da rešimo problem tih žurki za maloletnike. Prvo, točenje alkohola maloletnicima je zabranjeno. Bilo koje doba dana, i u 12 popodne i u 10 uveče. Drugo, tražit ću, i to sam više puta govorio, i znam da ću zbog toga, ne znam, vjerojatno biti napadano, mislim, navikao sam ja, to nije prvi put, da se zabrani da maloletnici budu u restoranima, da donesemo gradsku odluku posle određeno vremena, da li je to 23, da li je to 22, 24, možemo o tome da pričamo, ali suština je da maloletnicima nije mesto u klubovima noćnim, nije mesto u restoranima posle određenog vremena. I poslednja stvar, da se napravi akcija, da se organizatori takvi žurki koje se prave samo za maloletnike, pod vrlo sumnjivim okolnostima, kazne i da se naprosto kazne u skladu sa zakonom. Jer to što oni rade nije normalno. Znači, organizuju žurku na kojoj se pozivaju samo maloletnici, u kojoj je ulaz neki novac koji oni mogu da plate, za to mogu da piju alkohola koliko žele. Naravno, oni su mladi, većina njih ne može da popije maltene ništa, napiju se veoma brzo, a to je alkohol koji se sipa iz onih velikih kanistera. Oni ne prepoznaju šta piju uopšte. Tako je, i nemam pojma čega. I to je nešto što im se daje i to se dešava. I nemojmo da žmurimo protiv. Znači, to se dešava. Imao sam nekoliko sastanaka pre epidemije, nekoliko meseci pre epidemije sa policijom, gde smo se dogovarali kako da rešimo taj problem.
hoćete nisu, sada nastaviti. Ja vam kažem, nisu tu roditelji najviše krivi. Zato što oni ne mogu da se izbore sa decom koje kažu pa svi drugi odlaze, pa samo mene ne pušta i tako dalje. To je ista priča koja je bila i kad smo mi bili mladi, kad smo svi mi svojim roditeljima pričali takve stvari. Znači, tu mora da bude društvena akcija, ne možemo to da prepustimo samo roditeljima. Naravno su roditelji najvažniji koji odlučuju gde će im dete ići. Ali s druge strane ne mogu ni oni sami da se izbore sa tim. Znači, jednostavno to mora da postoji, morat ćemo da organizujemo jednu ozbiljnu akciju u kome će učestvovati svi. Ministarstvo prosvete, Ministarstvo unutrašnjih poslova, komunalna milicija, naše inspekcije, grad Beograd, forumi škola, direktori škola, roditelji, da se dogovorimo oko toga kako ćemo tu pojavu da suzbijemo. Zar ne može kao u Americi da se pokaže taj ID, lična karta, kad se ulazi, kad se kupuje alkohol? Što je to problem? Naravno, pa naravno da može, samo što to niko ne poštuje. Vi sada ste obavezni da tražite ličnu kartu. Često obavezno da tražite, ali to niko ne radi, zato će neko zbog toga biti kažnjen. Ali da ne pričamo o tome da ima ljudi koji kupuju alkohol maloletnicima. Da čak i kada negde u nekoj radnji neće da prodaju, kada vide da je očigledno neko zaista maloletan, onda dođe neko pa kupi, kao što ću da se pozabavim u narednom periodu i sa klađenjem maloletnika. Mm-hmm. Što je takođe veliki problem. Jer kladionice poštuju to da maloletnici ne mogu baš da uđu, ali ne poštuju to da to maloletnik stoji ispred kladionice i čeka da naiđe neko stari da mu plati. To nije normalno. I pozabavit ću se time i čitav ćemo akciju napraviti od jeseni da rešimo se, da rešimo problem klađenja maloletnika. Ali sa ozbiljnim lobijima se to onda hvatate u koštac. Da li možete da iznesete tu borbu do kraja? Ja nemam problem da se hvatam. Ja šta god uradim, obično se uhvatim sa nekim ozbiljnim lobijem. Pošto očigledno uvek ima neko svoj privatni interes. Meni je interes da sačuvamo tu decu i meni je interes da roditeljima pomognemo da sačuvaju tu decu. Kao što ću vrlo otvoreno reći, bit ću protiv toga da se ne otvore škole 1. septembra. Zato što nije normalno. Znači, ne znam samo da li znate taj podatak. Ja sam ga slučajno saznao, sada kad smo sad kupujemo ove tablete za decu, i to je ove besplatne tablete koje će krenuti od 1. septembra. Da li znate da u Beogradu od 67.592, mislim, dece za koje kupujemo tablet, da je ove godine odlično 48.000. I skoro 49.000. 71.2%. To nije normalno. Pa to normalno. Pa normalno da bude 70% odlično. Ali nisu za to krivi čak ni ta deca, a ni nastavnice. A kako će nastavnik da oceni dete online? Kako? Pa onda mu je bolje kad ima dilemu da ne ošteti dete, da mu već ocenu. Ali kažu epidemiolozi da se očekuje od septembra kako će učitelj da oceni dete online? Ali posledica online škole, jer ćemo imati čitave generacije koji su imaju izgubljeno rupe obrazovanja. Online škola ne može da zameni običnu školu. Da može da zameni, onda bi postala online. Ne bi deca išla u školu. Znači, bit ću izričito protiv da škole ne rade. Škole moraju da rade. Zato što time, znači, možda kratkoročno rešavamo neki problem, dugoročno uništavamo budućnost zemlje i čitavih generacija zemlje. Da li je normalno da 70% dece, 71, koliko, 2, nemam pojma, bude odlično? Ljudi, pa to nije normalno. A s druge strane, ne mogu da zamerim tim učiteljima i nastavnicima, jer kako će on dete da oceni online? Pa onda kad ima dilemu između 4 i 5, pa naravno će dati peticu. Zašto plus pritisak roditelja. Zašto bi oštetio? Niko ne želi da ošteti, pogotovo kad ima dilemu. Tome, ja zaista mislim da su ovo važni problemi. To su problemi sa kojima moramo svi da se uhvatimo u koštac. Ja nemam problem da vodim tu priču i da budem frontman, ja kažem, ali zato što mislim da je zbog te dece važno da rešavamo probleme tih maloletničkih žurki, a i da pomognemo naravno roditeljima da se izbore sa tim. Ajde da vas pitam za blok 37. Dakle, u fazi ste vođenja pregovora između stanara i investitora. Rekli ste da će biti jako teško pošto investitor ima dozvole za zgradu kakva je projektovana, a stanari nikako ne pristaju da se to gradi u njihovom komšiluku. I gde to može da bude kompromis i koliko će da traju razgovor? Moja pozicija nije tu laka, zato što je moja obaveza da prvo zaštitim građane, jer ja zaista mislim da su ovi građani u pravu. I zato sam se zainteresuo za ovaj slučaj, iako taj slučaj nikakve veze sa mnom nema, mogao sam da prećutim to. Lakše bi mi bilo da se nisam oglašavao. To sigurno. Tako je. Znači, ali mislim da su ovde građani u pravu da takvoj zgradi, tog gabarita, takvoj monstruoznoj zgradi, na tom mestu nije, nema mesta na toj lokaciji.
I zaista mislim da nije normalno izgraditi zgradu sa 8 spratova koja bi zatvorila sve one zgrade okolne koje su niže i da to jednostavno nije, to je nedopustivo. S druge strane, moja obaveza da vodi računa investitorima. Investitori, mi živimo u našem gradu od investitora, se u gradu gradi. Znači da zaštitimo investitore često i od nekih neopravdanih napada, a to se takođe dešava. Dešava se da ih napadaju bez ikakvog razloga, da ne znam, neko ko ima lični problem zbog toga pravi, ne znam, zove medije, pokušava nešto da spreči i tako dalje. Tako da je u ovoj situaciji moja pozicija vrlo nezahvalna. Kao što možete da vidite, za sada sam uspeo da nema novih sukoba, i da nema protesta i da nema incidenata kakve su mogli da se dogode. I da, hvala Bogu, niko ne mora, ni oni radnici da rade na 40 stepeni, a ni građani da stoje na 40 stepeni. Ja mislim da to nije mali uspeh, pogotovo za neko ko nije baš nadležan i ko nije tako veliki političar, nego lokalni mali političar. Tako da sam makar uspeo u tome, razgovaram i sa građanima, razgovaram sa njima, razgovaram i sa investitorom, a nadam se da ću u narednom periodu naći rešenje. Ali već velika je stvar u tome što nemamo sukobe i što smo seli svi za jedan sto da pričamo. To rešenje mora da podrazumeva da bude zaštićen interes i grada, a to znači se grad razvija, a i da vodi računa grad o tome da komfor života njegovih stanovnika bude dobar, da bude zaštićen interes građana u smislu da njihov komfor života u bloku 37 ne bude narušen, i s druge strane da zaštitimo interes investitora, da mu se omogući da investira tu ili na nekom drugom mestu, ali u svakom slučaju da se naš grad razvija, da investira. Tako da je teško naći rešenje, ali kao što vidite, makar imamo neku vrstu primirja i u ovom trenutku se ne dešavaju nikakve dramatične stvari koje su mogli da se dešavaju. Srećan sam zbog toga. Daću sve od sebe da nađem rešenje. Kažem, iako me nisam nadležan, niko me nije zvao za to, mogao sam da ćutim, da ne kažem ništa, ali ja mislim da je moj posao da tražim rešenje. Kao što mogu da prećutim maloletničke žurke? Zašto bi to bio posao Gorana Vesića? Pa nije. To je posao nekih drugih organa. Ali ja mislim da su ta deca građanke i građani Beograda. Da su ti roditelji građanke i građani Beograda. 16. je završeno na toksikologiji. Ne treba da ćutimo pred lošim pojavama. Treba zajedno da tražimo rešenje. Kao što sam mogu da kažem i ovoj ženi koja se javila iz Mladenovca, gospođo, ali Mladenovac ne ima svoj vodovod. Zašto pitate mene? Ne, bavio sam se da pomognem predsedniku opštine. Svi su oni građani Beograda. Zato su oni svi građani Beograda. Iako za nešto nekada nisam direktno nadležan, i moje posao je da probam da nađem rešenje, makar da ih dovedem u situaciju da pričaju sa onim ko je nadležan. Ja tako razumem svoj posao. Neki put se to, kako da kažem, neki put neko misli da je to Vesić pokušao da se meša u sve. Ne, ja mislim da je moj posao da pokušam da rešim svaki problem u ovom gradu. Nekad uspem, nekad ne uspem, tako je to u životu. Još dva pitanja imam i još vrlo malo vremena imamo, zato što znam da si vama bliže ovaj prvi sastanak od 8 sati. Da li ćete zaštititi, to je sada već desetine pitanja radnika i komunalnih preduzeća, ako i sledeće nedelje bude ovako visoka temperatura, tu su sad najviše ugroženi vozači, bez daljeg, i radnici čistoće. Zelenilo može nekako da se snađe i da pomeri radove, nije tu nikad ništa hitno, ali vozači... Štitimo i koliko možemo, zato što ne možete da zaštitite, znači vozač mora da vozi gradski prevoz, jer da smo redukovali gradski prevoz, on je redukovan zato što nema škole i tako dalje, a tako da ima manje autobusa na ulicama, jedan stoji manje ljudi u gradu i tako odmojicu. Čistoća da se prebaci na noćni rad. Čistoća već, svi naši, apsolutno svi naša preduzeća prave planove, svim radnicima smo obezbedili vodu, trudimo se da zaštitimo. Mislim da je ovo prilika da kažemo koliko su važni radnici komunalnog sistema u Beogradu. Jer kao što vidite, u vreme ekstremno visokih temperatura oni odnose đubre, oni sređuju parkove, oni voze, gradski prevoz funkcioniše, kao što vidite, vodovod funkcioniše i to su ljudi koji nemaju ni subotu, ni nedelju, za koje ne postoje ni velika hladnoća, ni velika vrućina, jednostavno rade svaki dan. A njih je na ulici, evo, u ovom trenutku sa sigurno preko 1500. Na tome, mislim da je važno da se skrene pažnje na njih. Ja sam inače obišao nekoliko naših preduzeća, razgovarao sa radnicima, dali smo nalog direktorom da obezbede vodu i svu zaštitu, da se mene prilagode vrućinama koliko god moguće, i nadam se, i oni su to naravno uradili, da je moguće organizati i idealno rad nije moguće, to je sasvim sigurno, ali u svakom slučaju je mnogo bolje.
Više od 200 godina prošlo od kako je u Beogradu radila samo jedna srpska osnovna škola, dakle posle perioda srednjeg veka kad smo imali stvarno među prvim u Evropi različite vidove obrazovanja i sad možemo da se delimo mi Srbi po raznim osnovama, ali smo se delili na Časlovce i Psaltirce, sad ćemo da se delimo na, kako? Tabletače. Tabletače i one što... I knjižare, kako knjižare. God. Da. Dobro. Šta znači ovo? O čemu pišete u politici? Zanimljiva je kolumna. Pročitajte kako su se razvijale škole u Beogradu. Aha. Ja sam se dao ovde akcent na osnovne škole. Ali ono što mogu da vam kažem, ono što je meni zanimljivo, vidjet ćete u prvom delu kolumne, da je knjaz, kad je knjaz Miloš prvi put izdao bilo kakav akt pisani u vezi sa uređenjem škola, to je 1817. godina, da tada nisu postale plate za učitelje, već su crkve obezbeđivale plate za škola, a crkve su naravno davale plate na osnovu toga što su davali roditelji. I onda je knjaz Miloš posle nekoliko godina shvatio da i oni bogati trgovci, oni koji mogu da plaćaju školovanje, pokušavaju da svoju decu školuju o trošku crkve. Pa je napisao jednu uredbu u kome je rekao da oni koji imaju para, da moraju da plaćaju školovanje svoje dece, ne da to pokušavaju da im plati crkva, jer crkva treba da plaća školovanje samo ubogih, onih koji nemaju para i čiji roditelji to ne mogu da plate. Kao što vidite, mentalitet se nije mnogo promenio i imamo istu situaciju, tako mi danas imamo vrtićima i to je stalno. I ja sam prekada pričao o tome sa direktorkom Poreske uprave, pa ćemo se malo pozabaviti time. Imamo situaciju da recimo deca koriste sve moguće popuste jer nijedan roditelj ne radi, onda se ispostavi roditelj dovozi dete u džipu od 150.000 evra do 200.000 evra, ali ne daj Bože, daj, ako može države samo nešto malo se uzme, a time se uzme zaista od nekog deteta čiji roditelji nemaju i za što su namenjene takve vrste pomoći, ja to nikada ne mogu da razumem. Oni koji imaju treba da plaći za svoju decu, a država i grad treba da pomognu onima koji nemaju kako bi zaista sva deca bila jednaka. Ja sam ja posebno ponosan na svoj projekat tableta, zato što će svako dete u Beogradu dobiti tablet. 67.592 dece. I dete onih roditelja koji mogu da mu kupe 10 takvih tableta i dete onih roditelja koji ne mogu da kupe tablet. I svi će dobiti isti tablet. I svi će imati tablet. I svi će imati digitalne udžbenike plaćene od grada. I svi će u svakom tabletu imati besplatnu karticu sa Wi-Fi-em. I deca, tako da će Wi-Fi, odnosno internet besplatni imati i ona deca čiji roditelji nemaju internet u kući i ona deca čiji roditelji imaju. I posebno sam srećan zbog toga što je takav projekat i što smo na taj način uspeli da obezbedimo da sva deca u Beogradu prvo budu pređu jednu novu digitalnu eru, a drugo da budu jednaka, da ne pravimo razlike. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, odgovarao na vaša pitanja. Prosledit ćemo mu sve ove teme koje ste vi istakli kao najvažnije. Nismo stigli u proteklih 35 minuta razgovora, ali ima naravno i narednog i onog tamo petka, pa ćemo polako jedno po jedno da rešimo.